Dobroveče i dobrodošli u još jedan Miljanov korner. Da kažemo, najveći utisak u nedelji za nama ostavio je košarkaški večiti derbi, prvi evroligaški košarkaški derbi ove sezone i za navijače Crvene zvezde neće ga dugo pamtiti jer je Partizan u potpunosti nadigrao Crveno-Bele, slavio pred njenim navijačima i tako došao do vazduha nekako u Euroligi posle nešto slabijeg starta. Međutim, ima još sportskih tema o kojima ćemo večeras razgovarati sa mojim dragim kolegom Milošem Šaranovićem. Miloše, dobroveče i dobro mi došao. Bolje te našao. Pa evo, ajde odmah da krenemo od tog derbija, lagana i ubedljiva pobeda Partizana. Da, igrom ubedljiva, kad pogledaš od to negde polovine druge četvrtine do kraja, se steka utisa, kako gledaš bez prevelike strasti, da je išlo jednosmernom ulicom. Znaš šta, meni je jako drago iz jednog razloga, to je ta količina osporavanja, pa boga mi i vređanja, navijača Partizana, koji su već neko vreme ušli u taj meni zaista neshvatljiv mod da analiziraju svaki potez Željka Obradovića i nalaze 100 zamerki. Definitivno je nerealan svako ko misli da bi klubovi iz Beograda u sva ulaganja, u sav trud, u svo naše oduševljenje time kako izgledaju na evropskoj sceni trebalo da dominiraju Euroligom. To nije realno. To je ono što bismo mi možda voleli i deluje divno, ali nije realno. I imam utisak da je u stvari i ova utakmica juče je samo deo jednog paketa koji se zove ekipa koja se još uvek slaže. Jer ta količina oscilacija koju Partizan ima, recimo jučerašnjih 80 sekundi. Juče ima najmanje oscilacija. Jeste, i onda 80 sekundi na kraju. Ok, prihvatam da je bila razlika dovoljno velika da su se opustili, ali to su greške koje ne prave kadeti. Drugo, taj kontrast Partizanove igre u ABA ligi, koja je slabija od Evrolige sigurno, ali je opet neko respektabilno takmičenje. I u Euroligi razlika u četvrtinama sa istim protivnicima, u istom ambijentu, u istom sastavu, imam utisak, Bogdan Tanjević je, ne znam da li si video u najavi utakmice, rekao da će Partizan u jednom trenutku baciti majmuna s leđa. Nisam znao za tu frazu, prvo moram da priznam, ali moguće da je to to. Mislim, sigurno će biti još ono loših momenata i loših situacija. Juče Crvena zvezda imala tri ogromna problema. Jedan je, ajde da krenemo onim redom kojim ja mislim da je najveći utisaj bio, jedan je taj ambijent koji je bio specifičan zbog obeležavanja godišnjice smrti navijača. Uvek je strašno teško u tim utakmicama u kojima svi sa previše emocija ulaze dobiti. Druga stvar, olako su prihvatili i Sferopulos i igrači bar retoriku u kojoj su apsolutni favoriti. Ne kažem da su oni to zaista tako i mislili, ali negde Nedović je pokušavao da objasni da je Partizan bolji nego što je 2-8, ali čini mi se da su prihvatili to, favoriti su. Iz prve četvrtine koje je Zvezda odigrala loše, isplivali sa plus 2 i verovatno se steka utisak da stvari idu kako valja. I za mene najveće iznenađenje i ono što zaista ne mogu da razumem, potpuno uvažavam značaj utakmice košarkaške reprezentacije Srbije, svake utakmice, pa i ove u Danskoj. Ubeđen sam da bi Dance dobili i bez Dobrića i Davidovca, Balša Koprivica nedostaje Partizanu, nije sporno, ali dva momka za koje ja mislim da kada bi popisao najbolje utakmice Ognjena Dobrića i Dejana Davidovca u ekipi Crvene zvezde od kada su tu, pa sigurno je svaka druga ili bar svaka treća protiv Partizana. Ja ne znam koliko derbija su oni rešili, ja ne znam koliko šuteva za dramatičnu završnicu, pobedu ili produžetak su pogodili. Pogotovo Davidovac koji čini mi se samo pretplatio od igra protiv Partizana i to u završnici. Apsolutno, ma i Dobrićeva i energija, iskustvo i sve. I onda ti odabereš, stvarno neću sad Jana Plavšića, ono previše ga osporavaju, ali ti sad kao ako je bio takav neki dogovor da daju po nešto i jedni i drugi, a Partizan realno mogao da da jednog od dvojice, jer su povređeni Marinković i Nakić, Zvezda dvojicu, četvorice, imam takav utisak da je otprilike to. I sad je lako biti pametan, naravno, znaš, nekako jasno je da je Petrušev bio potrebniji, nego mi je neshvatljivo, zaista. I opet otvaramo taj prozor, pitanje tih prozora nesrećnih da. I ono. Ne, meni je onako, ja sam jako blizu bio terena i definitivno je to, ne možeš, to se videlo, da ne kažem da se osjećalo, ta energetska razlika između košarkaša Partizana koji su ušli, kako su ušli u meč i kako su ušli košarkaši Crvene zvezde. Ja sve više imam osjećaj da i Zvezdi i Partizanu, koliko god oni pričali igračima, da bar kad su derbi u pitanju,
sve više navijanje i pritisak sa tribina predstavlja, negativan pritisak. Slažem se, pa problem je. Mislim, to je, ja pričam jutro sa nekim mojima, nekima mm-hmm. koji su juče bili među gostujućim navijačima, i ta fascinacija, uvek su ti gostujući navijači kad su malobrojni jako glasni, uvek su jako sinhronizovani. Mislim, ovde od 18.000 ljudi, 15 onih koji su došli da gledaju košarku i da malo navijaju, a ovi su vojnici i to je tako. I očigledno jeste. I drugo, imam utisak da je, kažem ti, ceo paket emocija s kojim je ušla Crvena zvezda u čerašnju utakmicu, čak nisu iskoristili jedini razlog zbog koga su mogli da budu ozbiljno rasterećeni. Znaš, sa 6-5 ili 5-6, posle 11 kola ti si na istom mestu. Bolje 6-5 nego 5-6, ali suštinski ostaje sav posao ovog sveta da se uđe u ovaj play-off ili u bar play-in. Sa 2-9 si ti mrtav. Mislim, objektivno, koliko god ja verujem da Željko Bradović ogroman trener, da ova ekipa Partizana ima bar taj ratnički potencijal. Nema šarma, nema, nije talentovana kao što je bila prethodna, ali može da se bori. Još jedan poraz bio bi katastrofalan problem. I s te strane je morala da bude Crvena zvezda rasterećenija. Ako posmatraš samo te brojke, nije se takav utisak stekao, u pravu si, delovalo je kao da su igrači Crvene zvezde od prvog momenta stegnuti, da. Po strašnim pritiskom. Mada moram da kažem da je delovala odbrana Partizana je delovala fantastično. Možda i zbog igre Zvezde, ne mogu sad da kažem. To što ova ekipa može. To je to, ali stvarno je odbrana bukvalno nisi imao jednu poziciju koju je Milan Kentar trčao, da što kažeš, košarkašima Partizana u leđa. Nisi imao jednu poziciju u kojoj je Kenan bio sam na šutu. Znači, jednostavno, onda ni Likina, koji je tako preuzimao visoki igrače, da nijedna lopta nije došla do njih. Da, nijedan nije smeš Zvezda nije uspela da iskoristi. Da iskoristi. Generalno, ako Zvezda ima dve pozitivne stvari iz ove utakmice, to je što su rešili dva napada, ono dve sekunde pre kraja, pa su gde pre isteka napada lucidno i brzo, dovoljno da. Lucidno, znaš, kad McIntyre ti da dva poena, jeste on ima 9 asistencija, ali kad ti da dva poena i to u poslednjem napadu. Dobro, manje Partizan grešio, znaš, to je isto jedna od stvari koje su atipične za ovaj nivo košarke. Partizan u prvom poluvremenu, mislim, nije imao ni jednu izgubljenu loptu. Da. I druga stvar koja je strašna nevolja bila, boga mi, sezonu i po Partizanu je taj ono ofanzivni skok protivnika. Ovoga puta je Partizan imao ofanzivni skok. Da, i onda je teško trčati, teško bilo šta razviti od igre. Ali je činjenica da je ova ekipa Partizana, nešto smo svi postali stručni i to počinje me nervira strašno, tako da se ne bih upuštao, ali imam utisak da ljudi koji tvrde da je ova ekipa po potencijalu u odbrani bolja nego prethodna su u pravu. Ona definitivno ima desetak ono igrača kojima je jako teško dati koš. Drugo, i ne zaboravi jedan detalj koji nije nebitan, juče Partizan pogodio jedno 3 šuta za 2 gde je Zvezda sve odigrala u odbrani što je moglo i bukvalno je bilo ušlo, mislim, dešava se. Ali jako će biti zanimljiva ta sezona. Mislim, ja negde verujem da je mera stvari kada su i Partizan i Crvena zvezda u pitanju u Evroligi to 8-9-10. A to je, ja kažem, opet će se svesti na isto. Da će... Ako može plus 1, ono da na kraju imaš ne 17-17, nego 18-16 i da teraš dalje, to je realan cilj. A ABA Liga mislim da će biti isto onako jednolična i neinteresantna kao i prethodnih godina. Sad je, za razliku od prošle sezone, kad je Partizan prosuo te neke utakmice na početku, sad to radila Crvena zvezda, ali ima utisak da niko tu nije ni blizu, da čak i da ih učini zanimljivim. Kako nemam neki utisak ni da ih mnogo interesuje do play-offa. Pa ne, ali nema, znaš, strašno je teško motivisati se kad igraš recimo duplo kolo Evrolige i dve bitke, ono, bukvalno košarkaški najbolje osim NBA što postoji, a onda u svo uvažavanje naiđe Krka ili ne znam ko od ovih protivnika koji imaju, naravno, vrednost, imaju kvalitet, ali kako tačno se našpanuješ na 100%? Teško. Kada sam onako analizirao i sinoć onako u društvu nekom ove timove i Zvezde Partizana, jednostavno meni je to što ovako kad gledam timove, baš uočljivo šta fali u Zvezdi, to smo i ti i ja pričali, a u Partizanu ne bi sad rekao evo fali to ili fali ono. Nekako u Zvezdi mi je uočljivo da, pogotovo i zastankom Boloboja, koji sigurno neće još skoro, ovo, da fali centar i fali taj, da kažem, i pored Nedovića, Kenan nije igrač koji može sam da stvori definitivno poziciju za šut, fali nekako onaj igrač koji će da reši jedan na jedan, što kažemo, ali skorer, a? Tako je, kad ne ide. Znaš šta, ima jedna stvar koja je
tu sad vidi Partizan i ove sezone ima u tom novom timu nekoliko igrača koji još uvek mislim nisu prošli zenit svoje karijere i koji negde ovde se bore i za neki možda veći ugovor ili možda povratak u NBA ili kako god. Imam utisak da je Kenan igrač koji je najbolje dane odigrao. Možda grešim i moguće da još uvek u njemu ima eksploziva dovoljno da može da bude mnogo bolje od ovoga i najveći problem uz maksimalno poštovanje prema košarkaškom kvalitetu sve četvorice, tebi je prosek godina Teodosića, Kalinića, Nedovića i Luke Mitrovića preveliki da bi oni rasli. Da. I oni igraju jako pošteno iz sve snage, čini mi se da je u stvari, ako jednog dana kao dede ono sednemo pa analiziramo gde je greška napravljena, Crvena zvezda propustila, mislim da kada je Teodosić vraćen, Topić uz njega izraste za godinu dve u spektakularnog pleja. Ovako se desilo da mu jedna godina prođe negde u... Jasno. Nigde, a jedna nažalost evo prolazi u znaku ove povrede i oporavka, tako da mislim da je tu problem. Mislim da je Partizan prošle godine s Kaboklom imao vrlo sličnu situaciju kao Zvezda sa Jagom i prošle i ove godine. Igrač koji tačno tu negde lažete da je evroligaški nivo i imaš utisak da može, a onda kada je stani pani, nekad možda ti pomogne, ali da, nije, nestane, to, nije to. Da. I stvar za koju isto mislim, to neverovatna količina povreda i izostanaka. Sad se Partizan skockao, znaš, nije bilo Vanja Marinkovića sinoć, nije bilo Marija Nakića, koji apsolutno jesu važni, ali nisu presudno važni. Recimo, Izea Majk se vratio negde manje više već otpisan, nigde ga nije bilo mesec i kusur dana, potrajao taj oporavak od povrede. Juče on postigao neke vrlo bitne poene. Brandon Davis, koga isto vrlo malo bilo. Ja mislim, bilo. Evo sad, ja kad sam pričao, meni je, na primjer, koliko god to zvučalo, ali evo, meni su dve trojke Brandona Davisa na početku odlučile meč. Da, sigurno, niko nije računao na njih. Da, to je... Da, što nije računao, nego kad, znaš, domaćin povede sa 5-0, atmosfera digne i ti napraviš seriju sa one dve trojke koje, ajde, kažeš, Brandon Davis zna da pogodi, ali zna i da, baš ali baš dve, da će naravno. Dve za redom. Da, mislim da je to, znaš, onako i dati adrenalin i dignete i mislim da su te dve trojke definitivno uz, naravno, odbranu i skok. Milikina da. I Bonga, pogodaj još dve, Partizan je 4-6 šutirao prvih 10 minuta, posle je to otišlo da. Daleko od željenih procenata. Ali to je sad opet ako analiziramo stvari, to je trener, znaš, kao jasne, negde jasne, Željko Obradović i srto ta dva perimetra, što se kaže, da, gde će Brandon Davis da šutne sam. Mislim, Partizan ima previše otvorenih šuteva u utakmici, ali ne zbog toga što je Zvezda igrala lošu odbranu ili bezvoljnu odbranu, nego što je očigledno nešto novo juče uradio Obradović. I slažem se da je vrlo rano je ekipa, mislim, to je meni, na primer, jedna od stvari koje pokazuju taj kontraritam o kom ti govoriš, odnosno to je energetsko neko gubljenje. Prerano je Zvezda izašla iz te utakmice. Jeste. Znači, mislim, ok, 10 razlike nije malo prednost, ali gubio je Partizan 10 razlike ove sezone. Nije to sad i nije igrao sa Clevelandom, znaš, tako da mislim da je negde pre vremena se odustalo, drugo pre, mislim, ne znam, ti s tim emocijama isto vrlo komplikovano. Pričali smo 100 puta, znaš, nisam ono lud mislio u životu da ću gledati Partizan u kojem ono od 200 minuta 185 podele stranci koji prošle godine nisu znali da nađu ni na Google mapama Beogradsku arenu, znaš. Ali očigledno da je njima to mnogo lakše da odigraju i za razliku od nekih drugih utakmica gde možda domaći igrač, pričali smo i o košarci i o fudbalu, ide iznad onoga koliko vredi jer mu je važno, a stranac ne. Tako čini mi se kad je ovakva tenzija i kad je ovako, eto ti je fudbalski derbi, mislim, dosta je prošlo vremena, ali Šerif odigra najbolju utakmicu ono, yes. Od kad je došao u Zvezdu protiv Partizana na INA, sve jedno mu je, bre, niti ga zanima INA, niti Partizan. Verujem da vrlo sličnu emociju imaju i Daum i Bolombo i Bonga i Karol Oba Jonesa i ko već ono, u ekipi Partizana. Da. Mada simptomatično već postaje da Zvezda, bar u Euroligi, odigra prvo poluvreme onako slabije, lošije, i onda kao pokušava da stiže i sada je i u ovom meču, da kažem sad, na kraju treće četvrtine Zvezda imala napad da se spusti na 5 razlike, 6 razlike i to da je pogodila i imala i prvi napad u poslednjoj četvrtini, pitanje je da li bi možda i preokrenula ceo meč.
Ne kažem da bi bilo to zasluženo i pitanje šta bi se dešavalo, jer je stvarno Partizan odigrao, pa ne mogu da kažem idealnu utakmicu, jer nije imao ni procente šute, ali u odbrani skoro pa idealno, bez nekih ispadanja. Svaki, nekako deluje da je svaki koš Zvezde bio mučenje u ovom meču. Znaš šta ima kao još jedna bitna stavka? Mislim da ćemo se ogrešiti ako to ne kažemo. Mnogo liči, fali kvaliteta, ali mnogo liči ovo što igraju naši klubovi na NBA. Mm-hmm. I tu je svaki rad tokom sezone ukinut. Znaš, tu više nema prostora za pomak. Tu više, kada ono jednu, dve nove akcije nacrtaš ili nešto malo uigraš, ti si napravio enorman pomak. Mm-hmm. I zaista, koliko 11 kola Evrolige i 9 ABA, jel, ako tako, ne greši, 20 utakmica već takmičarskih imaju jedni i drugi pola novembra, je, znaš. Nekako je pakao taj ritam u kojem ti nemaš kada. Drugo, kada stignu godine, i tu je užasan problem što nema odmora za igrače koji su prešli 30-u, a igrači sa ovih prostora su navikli da se nekad ono i koriguje i ode na jutarnji trening posle i crta analizira. Imam utisak da se tu strašno ubrzavaju stvari i da nekako, pa pogledaj broj ljudi u rosterima, znaš, isto neverovatno, ja ono pamtim vremena kada sa 10 igraš, ne možeš da se povredi 10, bre, eventualno neki juniori, sad bez problema po 16 i jedni i drugi, a da ne pričamo koje kakvim Efesima i Parizima sa po 20 ravnopravnih igrača koje su ispakovali. Sam Karlik Jones je rekao da je možda greška Zvezde bila što je pustila navijače Partizana. Ti si rekao da je, naravno, kad dođu ti 1000 i s jedne i s druge strane, da se one uvek tako dobro čuju. Međutim, ovako sa neke sportske strane, to je bilo ovo jedan stvarno, da kažem, fair potez. Vidi, rasli smo na takvim derbijima. Ja se sećam Pionira koji je pola-pola, nema pola, i to pola-pola u svakom smislu te reči, čak sa Policijom po dijagonali, mislim. Da. Ajde, možda u parteru nešto domaćin ima da, sto više, ali kako god. I na kraju dana, prvo, ajde ovako, igraju se finala ili polufinala kupa u Nišu već deceniju i jedni i drugi dođu, hvala Bogu, svi živi izađu. Znaš, juče slušam ili dan pre, tako znaš, kao neku analizu, kao eto, Evroliga je moguće, pa koja je Evroliga, bre, ili ćemo mi da sednemo kao ljudi da kažemo, okej, bit će navijači jednih i drugih, što sad kao na Evroligi može, a na KLS i na ABA ne može, pa naravno da može, samo je pitanje da li hoćemo. Ja bih to uvijek dozvolio. Mislim, ja razumijem Karlika Jonesa, mislim da oni malo imaju i taj ono, i Jago i on sa izjavama, nije mi se dopalo, znaš, Karlik Jones kao mora kaže, pogrešili su, Jago mora da prizna, nije čuo da Partizan ima navijača u hali. I to je sad okej, okay, ti se time dopadneš više navijačima i neki ono tinejdžer oduševljen i napiše u komentarima kakav car, ali to je bez veze. Mislim da je lakše igrati kada čuješ makar 100 ljudi da navija za tebe, na kraju krajeva svi profesionalni sportisti, posebno oni koji rastu na Balkanu ili ovde igraju, znaju koliko to nekom znači. Ja sam ubeđen da je snimak tog dolaska navijača Partizana koji su im prikazali pre utakmice i posle ono oko autobusa, najviše što možeš kao strani igrač da dobiješ da bi se ložio i da bi rekao ovo je važna stvar. Tako da ja bih voleo da svaki bude takav, ja bih voleo da to bude, neka bude 20% ili 10% dvorane, to je u redu, mislim, razumem ja i problem sa prodajom ulaznica, sa godišnjim kartama, velike su to brojke da bi ti sad omogućio gostima 5000 mesta, ali arena, hvala Bogu, dobaci do 20, dakle, ako je 2000 ovih tuđih, ne mislim, da, stvarno će se išta desiti. Ono što moram da pohvalim i jedne i druge, a to je, da kažem, aktere derbija. Mogu da ti kažem, mislim, moj utisak verovatno im je neko na to i ukazao, ne mogu da kažem, ali da je i ponašanje košarkaša Partizana kada su vodili, postizali koševe, ponašanje Zvezdinih košarkaša kada su bili frustrirani i gubili loptu ili pogađali, da ni u jednom trenutku ni jedni ni drugi nisu davali ni jedan povod publici da reaguje na terenu i da mi je, evo, to je jedna pohvala za njih, za razliku od nekih drugih košarkaša bivših, i ranijih sezona i ovih što su sada dolazili, koji su stvarno davali i povoda. Evo, ja vidio sam kod delegata, nije bilo ni jednog papirića. Ne, ja sam to danas, recimo, u izveštaju sa utakmice jutros ono insistirao na tome da posle nekog vremena, u stvari onaj prvi evroligaški derbi je bio, tako, prvi posle 100 godina, gde su bili Zvezdini, Kaljinedović pogodio trojku za pobedu u areni,
da je posle dužeg vremena smo imali priliku da u hali vidimo i jedne i druge i da se završilo bez jednog incidenta i to je sjajna stvar, mislim, to je suština cele priče. A što se igrača tiče, znaš šta, ja jako poštujem njihovo umeće i znaš koliko volim sport i samim tim onaj ko ume nešto s loptom za mene je car, pa sad možemo da analiziramo razne druge komponente, ali mislim da kada dođeš da igraš u klubovima koji su na nivou na kom su trenutno Crvena zvezda i Partizan, u gradu koji je lep kao grad u kojem živimo i ako ćemo pošteno za platu koju imaju ti momci, svi razlozi ovog sveta su da budeš jako zadovoljan svojim životom i da je sve okej. Okay. Znači, tvoje je da treniraš i da igraš košarku. I kada pobeđuješ da to ne praviš cirkus od toga. Ono, oni se druže, oni se jasno privatno viđaju. Meni je recimo fenomenalno što kad pogledaš kako god da presečeš reprezentaciju u kom god je sastavu, ne možeš da ih razdvojiš, na primjer. Nemoguće da se kao u junu vole, a u maju bi oči vadili jedan drugom. Znači, neko se stvori taj ambijent, navijači pomognu, često su znale i uprave klubova da negde trapavim ono potezima tome doprinesu, mediji, katastrofa sa s tim ono insistiranjem na daj neki incident, kao daj nešto. Znači, pogledam jutros, ne znam da li si obratio pažnju, pretpostavljam si video, ponovo je ovaj Amerikanac analizirao suđenje. Da, i sad suda naslov 17 greška. Naslov je neviđen broj grešaka. Da, i onda kad kao pročitaš tekst i shvatiš da on smatra da se ništa relevantno nije desilo. Nije desilo, da. Mi ne znam, toko Mitroviću nije svirano ovo, nebitno, mislim, potpuni ono kretenizam. Zašto bi sad naslov bio taj da bi se neko zlepio i rekao, evo ga, kraduna, znaš. Da. A pritom si time, evo Vuka, kad ga nema, došao u situaciju da recimo suđenje, pa boga mi i Partizanu, ali više Zvezdi, čini mi se, u ranoj fazi Evrolige, na ivici skandaloznog bilo. Mislim, bilo je neki grešaka koje ono, to nije baš sad kao sudijsko uverenje da li je noga s ove ili one strane linije, znaš, kao ne, ili da li je isteklo vreme. I onda na to, kada si imao razloga da vrištiš, ne znam, Zvezda posle Žalgirisa, recimo, ili više se i ne sjećam kad je ko sve imao razloga da se nešto ljuti, ti sad jednu onakvu utakmicu koja je nesporna po tom pitanju, bez veze šalješ tamo. Tako da kažem ti, ceo taj paket navijači kao navijači od uvek, sa puno strasti na kraju krajeva i to je ono yin i yang, moraju da budu strastveni da bi bilo važno, ali to onda uprave klubova se nekada ono prevare po neki igrač, mediji i dobiješ tu sliku kao kad daš koša, ti se isplezi ono, u protivničkoj tribini. Pa zašto je? Niko to juče nije radio i slažem se, super. Neću više da te neću više te pitam ni za derbi, ni za Euroligu, ali moram samo jedno pitanje za kraj. Kako objašnjavaš ovaj Pariz, to me živo interesuje? Ne znam, znaš šta, ja sam prošle godine shvatio koliko ne znam kada sam posle prvih meseci i po dana zaključio da to s Panathinaikosom neće ići i eto vidiš, sve ja sam. Ja sam posle prve Zvezdine utakmice sa Parizom rekao, pa vi neće nikog da pobediš. Pa ne, pa to kao Partizan ne dobija Pariz, kao čekaj koga će da dobiju ako ne dobiju Pariz. I generalno sam imao utisak da je taj ad hoc princip u košarci, odnosno u svakom sportu, imali smo mi te neke ono ruske projekte, trijumfe iz Podmoskovlja i koje već sve ono ulazio u sezonu sa 157 skupih stranaca i raspadao se u sledeća tri meseca. Prošle godine Panathinaikos takođe mi se učinilo da neće, onda zbog opreznosti koju mi je Ataman nametnuo, jer oni ljudi dođeše do Evrolige na kraju, sam prvo Partizanovu ovu all inclusive promenu prihvatio kao eto valjda može i tako, pa sam onda i za Pariz kao. Međutim, zaista kad je krenulo, mislim, ja tu ne vidim ni, ja ne vidim, što znači da nemam pojma, ja ne vidim čak ni individualni kvalitet koji je dovoljan da ti to pobiješ u seriji u Evroligi bilo koga. Ne prihvatam tu teoriju, pomaže im se, moguće da su im negde navukli, znam da je baš Ataman, može im se ne odmaže, ajde da kažem. Da, moguće da Ataman valjda bio ljut kada su dobili to Panathinaikos, što je bila prava pobjeda, tako bilo, a? Ali generalno ekipa koja to da stvarno mislim da ih presvučeš u ono žuti protiv sivih i da kažeš koji su ti bolji, ovi su uvek oni gori. Da. A evo ih ljudi na 8-3. U borbi sa Žalgirisom za prvu poziciju. Da. Druga tema s kojoj sam hteo s tobom da pričam je nemamo ni puno vremena, je Partizan, evo da kažem, već su krenuli ovi naslovi 100 dana nove uprave Partizana. Nove vlade, a? Nove vlade. Kako tebi deluje ova nova vlada Partizana? Ovako, znaš šta, mnogo je manje vremena prošlo. Ja sam neki dan razmišljao kao šta se sve desilo od kad su, onda sam shvatio 7 utakmica, na primjer, ako je to jedna mera stvari, 2 meseca, ako tako računamo,
Deluje mi ili bih voleo da su svi dobronamerni i da su svi tu sa idejom da zaista ništa ne mislim suprotno, nego ti kažem, prosto voleo bih da jesu. Imam utisak da su prošle dve važne faze, jedna je onaj entuzijazam, idemo da promenimo sve, bit će to sjajno, pa onda kuku majko šta je ovo, da su sada došli negde do toga šta je ovo i šta bi sada valjalo raditi. Imam utisak da uspevaju, u stvari tom podelom imam takav, ono, imam takvu neku sliku, imam naravno i kontakata i informacija, ali ne dovoljno da bih tvrdio. Imam utisak da su negde uspeli da se dogovore, što je jako teško kod tih ono grupnih pokušaja da se nešto reši, kod svih tih radnih tela, ali da su negde različiti pravci delovanja, da je ono što radi Rasimov deo posla ili gospodin Ljajić, ono što radi gospođa Milka Forcan, njen segment, ono što rade Peđa Mijatović i Danko Lazović, njihovi. U startu su procenili da tu ništa nije zdravo tkivo, ja ne mogu da tvrdim, ne, nekako sigurno je bolji uvid kada si unutra nego kada si kibicer. Siguran sam da ima ljudi koji u dobrom sistemu mogu da budu vredni, korisni i od pomoći. Siguran sam da ima pogrešnih, to su sve stvari koje su potpuno prirodne kada nekoj velikoj firmi ne ide. Tako da, s te strane nemam dilemu da bi mnogo više značilo da su imali bar mjesec dana da kao skeniraju, oni nisu imali ni dan praktično. Ono što jeste dobro, imam utisak i takav utisak ima većina ljudi s kojima sam razgovarao, da ekipa deluje lakše i zdravije, a da pritom nije bolja, ista je kao što je bila, ništa ja ne mislim stvarno, ja jako volim fudbal Sava Miloševića, ali ne mislim da je Savo sad kao tri lige iznad prethodnika, nešto se desilo, negde su malo igrači, ono, čini mi se, uhvatili vazduha i igraju. I jako je zgodno kad je klub ili bilo koji posao koji preuzimaš u tako strašnoj situaciji, jer pomaci su logična stvar, jako je teško jer ne znaš odakle da kreneš i sve mnogo košta, tako da mislim prvo da je prerano za bilo kakav sud, mislim da će ključni posao, ne mislim, siguran sam, znači sjajna je akcija sa godišnjim kartama u ovom trenutku, poguraj parni valjak je dobra, jako poruka, sezona počinje sada, je, može neko da bude ciničan, ali sve ok, kao sad smo krenuli, preživećemo, na kraju dana i primjer Crvene zvezde ne tako davno gde je bila u ozbiljnom problemu pa izrasla u tim lokalnim okvirima mnogo bolju kompaniju ili kako već da nazovemo moderni fudbal, sve to je dobro, mislim da to može da da rezultat, na tribinama je mnogo više ljudi nego što je bilo pre toga, to je također dobar znak i svašta nešto je tu u redu. Ono što me sekira je, video sam izjav gospodina Ljajića da će 1,5 milion da se uštedi na godišnjem nivou na manjim platama radne zajednice, ali mislim da bi bilo mnogo važnije nekako naći način da se trojici igrača koji koštaju 2 miliona za tih godinu dana, ti ugovori smanje, neće hteti da se negde prodaju, da se neki kompromis nađe. I bojim se da je taj teg najveći daleko i da sve ostalo, sjajnih ideja ima, znaš, recimo čuo sam priču, niko mi neće da potvrdi, niko iz kluba, iako sam sa nekim ljudima tu ono, baš dobrim odnosima, da je ideja da se, sad, da li Sulejmanijev ili Dankov, bivši klub, uzmu za saradnju kada je omladinska škola u pitanju, znaš, da li Ajax ili Feyenoord, i to recimo može da bude neviđen iskorak, zaista neviđen iskorak. Ja čak mislim da nije ta škola toliki problem. Znaš, dece talentovane ima i biće, dobrih trenera ima i biće. Partizan, koliko god je negde posljednje godine izgubio primat u toj borbi za talentovanu decu u odnosu na ovu Crvenu zvezdu, i dalje ima dovoljno ljudi koji navijaju za Partizan, njihove dece koja su talentovana. Sve to može da se uradi. Ako uspeju to, Danko će kao budući direktor, pretpostavljam, ali sada vidim i neko ko se bavi poslovima sportskog direktora, da prvo sredi šta misli da je potrebno sredi u školi i gde ima viška, vidim da je to glavna tema, da se ostane bez tog viška, ali onda mislim da je sledeći važan korak i to ono što je najviše nedostajalo, šta s tom decom kada misliš da su dobri i da jesu za Partizan. Znaš, da ne idu baš ono u englesku, engleski championship iz Kragujevca, ako su tvoja deca, nego da ti vidiš kuda ćeš i kako ćeš. Siguran sam da će gospodin Ljajić da se bavi tim pokušajima da se nekako finansijska situacija sredi, isto kao i gospođa Forcan.
Vojislav Lazarević je čovjek koji je, ako ja ne grešim, radio rep programe Dugova i košarkaškom klubu Partizan i jako ozbiljan bankar i vrlo uspješan. Da, to je, da kažem, ako ima neko nešto dobrog u Dugu Partizana, što je već polovina struktura i više. Da, slažem struktura se, slažem se, mada igračima se puno duguje. I drugo, to je prokletstvo. Znaš, što ja kad sam prvi put čuo, ima 20 godina da sam prvi put čuo, da sad ne bude, svi su problemi nastali u Zvezdi 2009, a u Partizanu 22. Znaš, nije. Neke stvari su neverovatne. Znaš, ti kao si polako ali sigurno došao do faze u kojoj te preseke UEFA, koji su iz godine u godinu postajali sve rigorozniji, čekaš samo sa ono spremnim imenikom, kao koga, znaš, ništa novčanik, nego nemoguće da ćeš sada kao da zoveš, posebno ne stranca koji je igrao 6 mjeseci, i tim od obećanih nerezonskih 150.000 lupam, dao 30. I sad kao da je okreniš kao majstore, ovih 120, ili nije problem da čekaš? Ma naravno da je problem da čeka i da neće da čeka. I to je, znaš, sad, ceo taj paket, kao postalo je normalno, se komunicira, to je recimo jedna od mojih zamjerki, ono, na komunikaciju, kada su generalno ovdašnji sportski klubovi u pitanju. Super je što će neki ljudi raditi volonterski u Partizanu i bez dinara. Ali i neće zaovijek. I skroz u redu. Ali prvo nemoj stalno da pričamo ko je šta oprostio. Znaš, ti ovdje imaš 15 godina priču kako koji igrač ode iz Zvezde i Partizana, ispao je neviđeni ono, čovek i pokazao da voli klub, oprostio je 40. Pa ne možeš ti kao firma koja okreće ogromnu lovu da tražiš dobre radnike, a to su sledeći fudbaleri, treneri ili ko već, ako ti je glavna poruka naš ovaj prethodni, ništa mu nismo dali, ispalili smo ga za lovu, on je rekao na kraju, nema veze. Ma ne može tako. E, dobrih stvari ima, kažem ti. Meni se čini da je ambijent za početak promenjen i to je vrlo krupna stvar. Biće sad tu interesantna borba za povratak ljudi kojih dugo nije bilo na stadionu i koji iz nekog razloga su izbjegavali Humsku, i to nije lako, posebno kada ljudi dođu u neke godine kada je nešto bila rutina, pa prestalo da bude rutina, pa bi sad trebalo da se obnovi. Zato mora malo, kako da ti kažem, ozbiljniji paket. Vidim da se o tome razmišlja, se to radi, ali moraš malo i to gostoprimstvo da podigneš na neki nivo i da ih malo uvažiš na drugi način. Sa godišnjim kartama ćemo vidjeti vrlo brzo kakav je rezultat. Meni se kampanja dopada, nema ni jedan klub ovde, ako pričamo o nekom idealnom svetu, znaš, nema ko da ga finansira osim navijača. I mnogo je loše što se u jednom trenutku na to zaboravi. I recimo u Partizanu posljednje godine to kao godišnje karte niko pominjao nije. Ili kad se izdaju, kada se rade, one budu preskupe. Prošle godine su bilo što 100 i kusur evra. Za šta? Zašto, da. Znaš, da bi kao bio jedan od 1200 ljudi koji gledaju tešku utakmicu s tekstilcem. Znaš, ne, uz svo uvažavanje. Znaš. Nekako mislim da tu mora da se napravi pomak. Mislim da je važna stvar, moj utisak je, neće niko o tome da priča, da je i ta neka fama da nije dobro ulagati u Partizan, da nije dobro prići Partizan, da je ambijent u društvu takav da je Partizan loša adresa, čini mi se počeo da puca. Mislim, čim takvi ljudi dođu koje znaš iz nekih raznih sfera biznisa ili kakvog god društvenog života i znaš da su ono ozbiljni igrači, nazovimo to tako, onda i ti ako si iz te kategorije, recimo navijaš za Partizan, pa nešto ćeš da daš. Jasne, možda nećeš jasne. 10 miliona koliko je potrebno. Mislim, ja ne znam ni koliko je potrebno, zaista. Mislim, ja ne znam niko to ne zna. I to 10 zvuči onako naivno. Ali kažem ti, imamo sebe... Ni za sebe Partizan, ni za Zvezdu. Da se, mislim, da ma da, ma nema, mislim... Samo je, kako ti kažem, Zvezda ima trenutno mnogo veća obrtna sredstva i mnogo ozbiljniji butik, kako ti kažem. Sjajne izloge na dobroj lokaciji, da, najboljoj. I naravno da se radi i vrti. Mnogo bi bilo važno da Partizan ono živne, u pravom smislu te reči. Ja sam majke mi siguran, pa pričali smo 100 puta, znaš, imala bi Zvezda neki bod iz ove 4 utakmice u Ligi šampiona da je iskrvarila na posljednjih 6 derbija i da se jurila za titulu. Znaš, da su navikli da je svaka takmičarska, da je svaka frka. Ovako kad ti sa kvalitetom koji imaš igraš sa 60% domaću ligu i dobijaš... I što je najgore, Zvezda igra sa drugim, trećim, mislim, ono mešanim sastavom, stalno nekog odmara, meni uopšte nije jasno šta se, zašto se stalno ti igrači odmaraju. Za šta? Za šta se odmaraju? Slažem se. I drugo, to 100 puta smo imali, mislim, na mnogo višem nivou nego što je naš fudbal. Znaš, Novak Đoković kad nema kontinuitet, on igra slabije. Jest, tačko. Znaš, nemoguće da su svi pametniji od njega i njegovog tima i da imaju neki baš strava plan. Može li Partizan i sada ovakva situacija u Partizanu
da u januarskom roku dovedu neke fudbalere koji možda sigurno ne bi došli da se nešto, da se stvari nisu promenile. Ne, sigurno da da, sigurno da da. Mislim da tu prosto ima prostora za drugačiji ton u razgovorima. Znaš, ni druga ili prva stvar, ono što meni deluje kao težak podatak za sve ljude koji su kroz Partizan prošli poslednjih par godina, Partizan je mnogo kupovao, mnogo trgovao, velike su to brojke. Znaš, ti si od ono Saldanje uspeo da zaradiš nešto oko 2 miliona na kraju, jer je koštao 1,3, da. Sad više i ne sećam, otišao za 3,5, na primer. Ništa veliko nisi uspeo da napraviš, a o tome koliko ih je kupljeno bez ikakvog smisla i za koje ćeš sada morati da nađeš strategiju kako da ih ubediš ili dovoljno lepo zamoliš da odu, da ne pričamo. Partizan trenutno ima reprezentativca Južne Koreje, povremenog, Goha, koji minut ne igra. Ima Grimalda, Peruanca, koji je zvezda u usponu, ima ga u albumima sa sličicama Copa America i kao velika je nada jedne od južnoameričkih selekcija s kojim ne zna niko šta da se radi. Ima najmanje dva slična defanzivna vezna strana, koji jedan igra štopera, pošto mora nešto da igra, a štopera ne igra onaj koji je doveden za sasvim ozbiljne pare letos. Tako da je tih grešaka toliko mnogo da kada bi jednu nedeljno rešavao, Partizanu treba godina da reši. Ma da se približi rešenju. Znaš, iz te strane ja stvarno mislim da ovim ljudima mora se da neko vreme. Ne svo vreme ovog sveta, sigurno. Nažalost i po njih pre svega na sreću, ja mislim, navijači Partizana dovoljno ranjeni da nisam siguran da bi sad 6 meseci nekog stand-by-a baš lako preživeli, ali trenutno se stiče utisak da pomaka negde ima, negde se još uvek čekaju, negde neće moći da ih bude brzo i lako. Video si sigurno i ti na tom Media Day-u u sredu, jel? Pitanje nekog od mladih novinara, Nemanji Nikoliću, da li se ipak nada da Partizan može da bude prvi, i on dečko koji je on veliki meč Partizan, neče je jedan vrlo zanimljiv igrač. Ja sam voleo fudbal koji on igra. Nešto ne znam šta da odgovoriš. Da. Ja se zamisli situaciju u kojoj ti kao igrač Partizana na pitanje novinara da li možeš da se boriš za titulu, znaš da je glupo da odgovoriš bilo šta. Za kraj imam jedno pitanje za tebe i mislim da je to možda i neka pozitivna stvar u srpskom sportu, pa ne mogu kažem najpozitivnija, vrlo pozitivna. Košarkaški klubovi bez posle derbija, bez saopštenja, bez uvreda, bez pred derbi dogovora oko karata. Nova garnitura u Partizanu, odmah sastanak sa Zvezdom, i ovaj potez približavanja, odnosno ako bude toga, ne znam, sad nisam siguran da li je zvanično Predrag Mijatović potpredsednik, mislim da je još uvijek nije zvanično, ali i ako postane, približavanje Partizana, da kažemo, tom fudbalskom savezu, da li osjećaš neki bolju atmosferu u srpskom sportu, bar kada je reč o večitim rivalima? Vidi, voleo bih strašno da ovo nije samo trenutni ono utisak. Apropo toga što pominješ s fudbalskim savezom, ja mislim da je taj trougao ključ svega. Mislim, ne samo u fudbalu, nego i u ostalim sportovima, u svo uvažavanje ljudi koji ne vide za neke druge klubove. Ja zaista mislim da kada su ta dva u pitanju, tu je ključ, košarka i fudbal. I negde dugo mi gledamo ovu igru Partizan Zvezda na svim poljima. Ako su jedni slabi, ovi drugi ne rade kako valja, mnoge stvari. Samo se stiče utisak da je sve super. I čak je dobro da ako Partizan u fudbalskom savezu se pozicionira malo bolje. Recimo, mislim da je ogroman značaj dolaska Lakovića i Čeferina da se vide s ljudima iz Partizana nekako. I to je jasna poruka, potrebni ste nam. Ja se sećam kada je Blatter dolazio ovde, kada je Zvezda bila u krizi, bilo je dajte ljudi da vidimo šta ćemo s ovim. Znaš, nema tu... Koliko god ono strašnom navijaču delovalo i sve bilo strava da ovi drugi ne postoje, ja mislim da bi se ugasili ti drugi jako brzo. I bilo bi divno da, dobro, nema derbija do fudbalskog do zime, majke mi, mislim da je to jako važno, jer tu obično malo se ustalasa i nastane problem. Slažem se da su izjave vrlo odmerene i umerene i trenutno negde kada je fudbal u pitanju, kako ti kažem, nije agenda ista, znaš, u Zvezdi se razmišlja o tome kako do nekog boda u Ligi šampiona i nekog novca kroz to takmičenje, a u Partizanu ipak preživljavanje i dalje ključna tema, znaš, nekako ne kose im se interesi u ovom trenutku, a jako bih voleo da se
brzo desi da, da se stvarno bore. Da. Miloše, hvala ti puno na razgovoru. Analizirali smo malo košarku, malo fudbal i stavili nekako naše klubove tamo da im je mesto. Čini mi se da i da malo splasnu i ovi navijački ambicije. Da, volimo ih, ali ajde da budemo realni. Da budemo realni. Gledali ste još jedan Miljano Korner, naravno. Vidimo se i narednog petka od 21 čas. Bio je uvek zanimljiv Miloš Šaranović.